U osnovnoj školi Branko Radičević u Šidu danas je bio jedan veoma zanimljiv dan. U holu škole održana je manifestacija pod nazivom Ovo smo mi, koja je imala za cilj da se učenici predstave kroz razne oblasti nauke, tehnike i umetnosti, međusobno zbliže i druže. Svečanost je otvorio školski hor sa nekoliko pesama kojim je dirigovala nastavnica muzičke kulture Mirela Ždiljak. U našoj školi direktorica se zahvalila svim kolegama, svoj deci, svim gostima i iz opštine, a bila nam i tehnička škola kao podrška i kao pokazatelj da đaci posle naše škole i posle tolikih uspeha i radova neće stati sa radom, nego imaju gde da nastave u istoj našoj opštini. Tako da nam je čast eto što su bili s tehničke škole kao podrška. Šta ste sve danas predstavili? Predstavili smo raznorazne radionice, oglede iz različitih oblasti i umetnosti i nauke, znači hemija, biologija, likovna kultura, muzičko, srpski, bojim se da ću nekog izostaviti, tehničko i tako dalje, eto da nekog ne uvredim, fizika. Koliko su deca uživala pripremajući ovu izložbu? Pa vrlo rado su učestvovali, bilo je zainteresovanih još, ali s obzirom na prostor koji je trebalo osmisliti, ograničili smo na ovaj broj. Značilo im je, taj grupni rad je uvek dobro došao. Na mini štandovima za koje su im poslužile đačke klupe prikazali su razne oglede iz fizike i hemije, a neke od njih pokazali su i našoj TV ekipi. Ljubitelji biologije mogli su bolje da upoznaju neke vrste iz sveta insekata, ali i da posmatraju preparate kroz mikroskop. Mi smo predstavljali plamen u dlanu, to je kada stavite sapunicu u dlan u kojoj ima i tečnog gasa, koju je zapaljiv i kada se zapali sapunica funkcioniše kao izolator da vas ne peče uopšte taj plamen koji izlazi iz vaše ruke. Dobro, to je bio eksperiment iz fizike, jel? Iz fizike, da. Dobro, voliš fiziku? Volim, da. Ja sam radila ogled kojim kada provodimo olovke kroz kesu sa vodom, voda ne iscuri. To je razlika pritisaka i činjenica da taj materijal od kojeg je napravljena kesa, ti molekuli teže da se spajaju. Reci mi, sem fizike imaš još neke druge ljubavi u školi? Pored fizike volim i hemiju i matematiku i naišla sam na razne takmičenje, svega dolazim sam do okružnih nivoja, osvajala razne nagrade i ove zime sam bila na kampu iz fizike. Kako je bilo? To je bilo baš divno iskustvo, nešto što će mi uvijek ostati u pamćenju. Talentovane učenice ove škole, čije interesovanje je vezano za likovnu umetnost na licu mesta, uz budno oko i sugestije nastavnika Miloša Ostojića, stvarale su nove slikarske radove posmatrajući cveće u vazi. Jednom rečju, bilo je tu za svakoga ponešto, sa puno pozitivne energije, jer su deca bila dobro raspoložena. Čak je jedan eksponat sa tehničkog grupi dečaka posle priredbe poslužio za igru i zabavu.